se na papirić. A, brate, Idiosaurus i papirić. Papirić. Ube, sad još i pucam u pod. Nisi pre bio otvorena. Ovo je komšije, brate. Ima Idiosaurus? Ima ipak! Se vidiš? Nisi se to vidio. Brat, sad. Dule! Ajde. Ej, Dule! Daj nam pomoć. Bio si pravo. Dinosaurus postoje. Ej, čuješ, Dule? Dule! Dule! Šta je s tobom? I ti? Bio si pravo. Znači, neće da će pomogneš? Ne. Okej. Samo bolje slušaj. Kad pobiješ, dođi. Šta? O, koliko ih ima? Alo? 10! Ja, majko. A brate, kod mene ima jedan. Šta je nemoguće? Kako je nemoguće? Reci mi kako je nemoguće. Ne proverim kamere. Pa jesi ti normalno? Kakve kamere? Uzbuđitelj, okej. Aj, čao. Okej, sam kamere. Ovo, jeste? Evo, telefon. Okej. I ja ih imam 10. A sredio sam ih. Onda sam ih sredio 3. Ovdje sad opet pucam u pod. Manka. Da zaključim. O, sve si tu. Ne. Vidjet ćete da. Evo, puta si pištolj. Ubio sam ga. Znači ja ne verujem. Kako sve da ih sredim? Da, vidjet ćemo.